Dobar, mislim, dobar, imao je pa, dva navrata Medveda, ko ti neki na kod kuće, ovaj. E, daj, ne, šta je to bi, daj neću, striče. Daj, ne, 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 daj, paka, čovječe, šta je bilo neću. To? Čovjek, inače čovjek je Medveda nalazio. Da. Nisam, dok je nosio kruh. Moja teorija do duše da je vidio ovoga Yetija. Ne, ja mislim da je bio migrant. ja mislim da je bio migrant, 100%. A čekaj, nisi Medveda skužio? Ma, ono, nisam rekao Medveda, ono, išao sam doma i moram proći kroz šumu da dođem do doma i u toj šumi se nešto micalo, znaš. I bilo je jako glasno i jako veliko, ne znam šta je. Nisam rekao Medved, rekao sam Bear, da, bear! Da je nešto veliko. Ali nosio je kruh. Imao sam kruh, išao sam doma s kruhom naš i to je valjda mirišalo nečemu šta je tamo bilo, nemam pojma. Ono. Koja je tvoja prepoznala, daj neku hipotezu. Ne znam, ono... Čekaj, a koliko te pratilo? Dugo, ono, to je onako, moram komad, dosta dugo čak proći, to je nošto tamo pištilo za mnom, nešto se tamo malo nešto ne zaletavalo, nego je bilo ono, sve bliže i bliže, onda ja nešto malo štura, pa onda evo njega opet, znaš, pa ono, stalno ga čujem, znaš, da je pored mene, ono, a bio je dosta glasan. Mi smo imali imali susret sa divljom svinjom na sjemenu. Na sjemenu. Ja, počeo mi se jezik, mi se počeo petljati. Na sjemenu. Kako zvuči to? Na sjemenu. Sjeme i divlja svinja. E, kako zvuči divlja svinja? Ne, imaš sam te... Squirrel Bark. Ti sa pesom. Friend, njegova žena, moj pes i ja. I pes ti ono osjeti neki miris i zaleti se dole niz brga. Ne, pes i FIFA, ono, nije. Aha. Ne, ne, to... I u jednom trenutku friend pogleda dole, di ja, čujemo pesa moja kako ide, kako ono, uzdiše, ne li to uz brdo iša, i pogleda friend dole i kaže, jebote, vidi divlja svinja, trči prema nama, a mi gore na putu. I kaže, bježi u pizdu, mate, no, što prije, jel ti jebi ga, divlja svinja je zajebana, te rogu onim, kako se kaže, ljovama, dočeka gotova, poderete. I boga mi sva sreća nije došla na cestu, nego je pobjegla u desno, valjda je čula nas, i pobjegle desno, ne? Tako da smo imali skoro bliski susret sa divljom svinjom. Kakve zvukove je spuštala? Ma nisam čuo, bio sam u panici. Kaže frajer, bježi uz brdo, bog te, gdje sam se popeo s ovim kukom, podarala bi me 100 puta došla na cestu. Kod Varaždina u šumi divlja svinja, evo tamo gdje su one, divlja svinja i 6-7 malih ovih. Ništa, divlja svinja gleda u nas i ode svojim putem i ovi su rekli su mi da je to bila jako opasna situacija, ali jebe ga. Dobro, nisam znao da je opasna, pa mi nije ni uplašila, da. Jeste vidjeli sirenu kada? Koga? Sirenu. Sirenu? Da. Vidio sam ovaj rozok i poka. Znate šta radi sirena na dnu mora? Igra se skitom. Rozik i boga. Da, ne, lupini su i dalje jako. 2021. Ajde, cijelo vrijeme tu sad skačemo. Ja sam prvo mislio da je ovo možda neki pas, znaš, ono, jer tamo ima tih nekakvih lutalica. A onda sam mislio da je divlja svinja, ali nekako bi bilo pa ne, toliko bi divlja svinja. Znaš. Ja mislim da je bio migrant i dalje. I zvuk je bio jeziv, ono, znaš to. Nešto. Ali kako? Kako se glasalo? Ne, ja to imitirat. Ajde, ono, moraš, ajde, pa ajde, daj bar pa, daj bar neki ono, znaš, daj neki, daš. Kad gledaš u ovim nekakvim SF filmovima, kad dođe neki alien i onda naš se približi, onda onaj zvuk nekakav kroz nos, pomiješano s nekakvom slinom, ali ono, naš, 50.000 puta glasnije od toga, onak, znaš, i onak je bilo, kaj je ovo, je. I onak, znaš, ko neki golemi jelen, naš, koji je pun nabrijan, ono, onako. Ali dobro, ne, kaj si pitao za 21. Da, za 21. Da. Gdje si bio 21. Gdje si bio 21. Da. Zato ne idem više na večer, znaš, tamo, ono. Kako onda ideš? Pa ne idem više na večer. Kako onda doma ideš? Pa ne idem više na večer. Ne, uvek je dok je dan kao. Da, pa da. Kako ćeš večeras je? I šta sad? Kako ćeš večeras doma? Ne znam. Gledao sam neke videe, ne znam sad odlučio sam zaboravio sam gdje, ali nekakva druženje. E da, pa to je spot bio jebate. Rasta i Medved jebate. Ono. Medved mu jede iz ruke, stari moj. Pazi koliko je Rasta jeben. A čekaj, koji je ovaj Rasta? Ovaj Rasta. Jesi vidio? Srbije. Da, Rastafarijanac, da. Da. Ovaj AMG. I Medved, on druži se s Medvedima u spotu, stari moj. Baš bi bilo dobro jebate. Volio bi ja se s Medvedima družiti, a evo. Ja ne. To mi je nekako dobra priča. Ne znaš koji još pa ima svog Medveda, ono i to. Pa šta ću? Pa druži se krokodil. Ne volim od Medveda. Pa šta, zašto? Da. Si vidio? Pa on, Hranić, kao friendovi ste si u kući. I dresira ga kao da... Ma šta ćeš ti bilo šta ono? Pa da, pa ja nemam ništa. Spasio ga je, imao neku povedu krokodilu. Da. National Geographic, nešto je bilo neki dokumentarac, nešto je bilo, nemam pojma. I frajer neki tamo u Južna Amerika, vjerojatno. Neki indijanac, tako. Znači, frajeru krokodil dolazi svaki dan do njega, frajer se kupa s njim. Krokodil od jedno 6 metara, 5-6 metara sigurno. I uvijek frajer ima s njim istu rutinu.
nos, pa se krokodil se okrene pa ga dira po trbuhu, ne možeš vjerovati. Da, da, da nije da... To ne mogu vjerovati da krokodil može, da ga možeš pripitomiti.